kad smo već kod naredne školske godine i naredne godine, proslavit ćemo ovu godišnjicu, ali šta je ono što nas već preko sutra očekuje, šta su ono što su planovi za narednu godinu kada je u pitanju škola Dušan Radović? Puno posla i ideja uvek imamo, mi smo uvek za novine. Što se tiče investicija, u planu nam je projekat za fasadu i realizacija, naravno, tog projekta, jer mi uvek kad nešto radimo, trudimo se da se to i realizuje. Onda da formiramo grupu pripremnog predškolskog programa. Takođe nam je cilj da edukujemo i dalje naše zaposlene, da edukujemo decu, da pomognemo roditeljima da budu naši saradnici, da se što više uključe u život i rad škole. Eto, otprilike je to. Mi smo već krenuli sa nekim aktivnostima za narednu školsku godinu. Priprema završnog ispita je u toku, jer završni ispit će biti malo drugačiji za narednu školsku godinu. Deca će polagati samo jedan predmet po izboru od kombinovanog testa, znači od pet predmeta će polagati samo jedan i srpski i matematiku. Pa je sada do 30. novembra rok da se deca ubace u bazu i da se izjasne koji bi predmet želi da polažu. Sve to neka vrsta borbe i za školu i za učenike. Pretpostavljam da imate i veliku podršku lokalne samouprave. Jeste, uvek smo imali i imamo veliku podršku lokalne samouprave. Ja se ovom prilikom zahvaljujem, znači gradska uprava nam je prvi saradnik za sve što nas nađe, oni su tu i velikim delom u svemu što smo ostvarili udeo ima gradska uprava. Takođe imamo dobru saradnju sa školskom upravom, sa Ministarstvom prosvete i sa još mnogim organizacijama na nivou grada i šire društvene zajednice. Tako da bez saradnje ne bi mogli da budemo ovo što jesmo.